Pozdrav svima svetlima. Idemo dalje sa novostima vezano za Ilona Maska. Ilon Mask kaže da je pripremio novi auto koji ide na vodu, na vodonik. I da i on vidiš, vidite ima neku turbinu pozadi. Zaista previše je opčinjen sa tehnologijom. Vreme je za duhovni razvoj, Elon Musk. Vreme je za duhovni razvoj. Trebao bi duhovno da se više razvijaš, da bi mogao da pratiš ravnotežu. Jer bez ravnoteže čovek jedno vreme može da putuje i da radi, ali u jednom momentu zbog neravnoteže bit će primoran da potraži balans ili ravnotežu. Znači, preveliki materijalni razvoj, preveliki tehnološki razvoj, jednostavno ide u pravcu neravnoteže. Potreban je duhovni razvoj. Materijalni razvoj i duhovni razvoj moraju biti u ravnoteži. Bez toga nastaju problemi. Znači, tehnološki razvoj je deo materijalnog razvoja i on je naspram duhovnog razvoja. Kada čovjek uđe puno u tehnologiju, a ja imam iskustvo u prošlom životu iz toga, veliko iskustvo, zato sam sad rešio da se bavim duhovnim razvojem više, kako bi napravio balans. Deli se bavim tehnološkim razvojem, predsednik sam udruženja za razvoj nauke Nikola Tesla, Novi Sad, Srbija, Evropa, planeta, zemlja, ova galaksija, svemir, jel? Ali, ali moj akcenat je na balansu, to jest na ravnotežiju između materijalnog i duhovnog. Kad o tome pričam, u, uvek se setim Žermena, to jest grofa de Saint Žermena, popularno zvanog samo u jednoj reči Žermen. On je alhemičar i čarobnjak koji je uspeo da napravi super balans između materijalnog i duhovnog. I veoma je materijalno bogat i veoma je duhovno bogat. Alhemičar koji od olova pravi zlato, koji ima puno i materijalne, materijalnog zlata i duhovnog zlata. Znači, dragi moj Elon Musk, pozdravljate lično Nikola Tesla reinkarnacija. Puno si se obogatio koristići moje ime Tesla. Sada je vreme da kreneš da se usmeravaš kod duhovnog razvoja i da, pored puno materijalnog zlata, se fokusiraš na duhovno zlato. Vreme je da... Vreme je za duhovno bogaćenje. Šta bih ti još rekao, ja sada nemam uslove kao ti i nemam vremena da ovo prevodim na engleski, niti toliko mogu da se bavim engleskim, jer sam dugo godina ovde u Srbiji na Balkanu, moj engleski je zarađao, moji saradnici su zauzeti drugim egzistencijalnim problemima sada, a kad dođe vremenu da prevedem, biće prevedeno, pa će tvoji ljudi čuti ovo, a možda dođe i do tebe. Do dotle pozdrav i šaljem ti duhovno zlato koje treba da ti pomogne u usmeravanju ka duhovnom. Toliko za sada. Pozdrav svim osvetlima. Pozdrav tebi. Elon. Mask. I pozdrav svim svetlim vanzemaljcima. Znači to pozdrav, pozdravljam vanzemaljce sa Zvrđa Vega, Plejade, Sirius, Vodolija. Labud, lav, devica i pozdrav svim svetlim zemljanima. Toliko za sada, srdačno vaš, Tesla, ponovo rođeno. Do sledećeg videa.